Dragi svi, od srca želim ovom prilikom da vas pozovem na svoj koncert koji će se održati u nedelju 18. februara u 12 časova u Narodnom muzeju Srbije u Beogradu. Dođite da zajedno uživamo. Dragi prijatelji, pred nama je jedna divna, izuzetna umjetnica, divna osoba, divna duša, Dalida. A njeno ime označava njenu autentičnost, posebnost i jedinstvenost. Pričat ćemo o njenom stvaralaštvu, o njenom životu i o njenom pogledu na muziku. Dalida, veliko hvala za sve što ćeš danas sa svima nama podijeliti iz svog unutrašnjeg umjetničkog, da kažem, i divnog stvaralaštva i iskustva. Hvala vama, veoma sam srećna što sam dobila priliku na ovakav način da se predstavim. Ja sam inače radila dosta intervjua na televiziji, ali ovo je jedna sasvim nova dimenzija gdje mogu da budem baš ono što jesam i da kažem ono što želim, gdje imam prostora da se izrazim. I kao osoba, kao umetnik, krenemo od toga, ko si ti, Dalida? Ko sam ja? Prvo što mi prođe kroz glavu, ja sam umetnik. Ja sam neko ko živi za muziku, živi za to da stvara, da podeli sa drugima. Ja sam neko ko je iskren prijatelj, ko voli da pomogne drugome, ko je saosećajan, ko obožava prirodu i životinje. Neko ko je rođen za to da voli. Eto, mislim da je to jako lep opis onoga ko sam ja. Zaista. Neko ko je iskren i otvoren. Ko nema problem da plače. Ako mu se plače. Ko kada gleda film i toliko se unese i toliko doživljava likove iz filmova kao da su mu porodica i toliko se osjeća. Tako da imala sam dosta puta momenat da su mi se smejali. Na što ja zaplačem u filmu, ali ja to ne umem dopiti. To prosto dođe, to su emocije. I ja emocije nikada ne držim u sebi. I to savjetujem svakome. To nije dobro. Da, evo baš kad si pomenula emocije. Kakav, možeš nam kratko reći nešto o tvom djetinjstvu, odrastanju i emocijama i iskustvima koje si imala u tom periodu? Kako je prolazilo sve to da bi sada bila to što jesi u čistoj ljubavi, u čistom nadahnuću? Prvo bih voljela da napomenem da ja više ne živim u prošlosti i da ovo govorim kao posmatrač nečega što je bilo. Odrastala sam u porodici koja me je mnogo volela, baka koja bi sve dala za mene i deka. Oni su stvarno bili centar mog sveta. I sve to bilo divno. Međutim, kad sam imala 15 godina, moji su se roditelji razveli. I nekako sam od tada ostala prepuštena sama sebi. Da kažem, u svakom mogućem smislu, tada sam počela da mislim svojom glavom i da ja odlučujem neke stvari, pošto dosta tu bilo nekih stresnih situacija koje su uticale na mene i koje sam vukla sa sobom 15 godina kasnije. I falila mi je godinama ta neka porodična toplina, stabilnost. I umela sam, kada gledam filmove, na primjer kada vidim tako nešto, bude mi toliko drago zbog ljudi koji imaju divnu porodicu, ali mi toliko bude teško jer mi je to toliko falilo. I jedna osoba koja mi je slučajno došla u život, ja ne verujem u slučajnosti, mi je toliko pomogla da ja danas ovome govorim kao neko ko je gledao film o tome. Evo, na primjer. Jasno.
bila sam jako toksična, bila sam negativna, živjela sam u prošlosti, ali ono što se nikada nije menjalo kod mene je da sam živjela za muziku. Uvek, uvek sam samo željela da stvaram i da delim tu svoj život. Ja sve što sam proživljavala, ja sam to ispoljavala kroz muziku. Prosto bilo je trenutaka kada sam željela da odustanem i od sebe i od svega. I ja sam jako, jako zahvalna svim bolima, svim ljudima koji su ili protrčali kroz moj život i oni koji su ostali, i oni koji su mi prijatelji i oni koji su me razočarali. Svemu sam zahvalna jer je mene sve to nekako lupilo da kažem, ej, dosta je, neće moći više, ne živiš u prošlosti, živiš u sada. I mnogo sam naučila da je jako, jako, jako bitno živjeti u sadašnjem trenutku i da je od neprocjenjive vrednosti i značaja suočiti se sa svojim bolima i sa problemima i sa svim što smo prošli da bi se moglo krenuti dalje u neku zdraviju budućnost, jer mislim da je mir od najveće vrednosti. Jer kada imamo mir sa sobom, kada oprostimo i kada pošaljemo ljubav svima, to je jako teško jer tu ima ego koji kaže neću ja nikada oprostim. Ali i čak sam i mislila da neću nikad to reći, ali jako je lepo osjećaj kada pošalješ ljubav svima i kaže želim vam od srca sve najlepše i hvala vam jer sam ja danas ovdje. Evo, baš sam srećena, viš kako se smijem. Tako da bih svakome poželjela da bude pre svega iskren prema sebi, jer živjeti svoju istinu je jako bitno. Kada živiš svoju istinu i kada si svoj, onda može na pravi način i da se napreduje. Jer što se tiče mojih koncerata, ja sam uvek razmišljala o publici, o tom, o emociji koju ja prenosim. A tek sad ono materijalno, meni su mnogi rekli, a pa ti Dalida si toliko besplatnih koncerata uradila, a meni novac nije bio bitan. Jer ja znam za šta živim i znam koliko to znači. Meni su ljudi dolazili posle mojih koncerata, govorili mi hvala vam, hvala vam. Evo, naježila sam se. Za mene nema lepšeg osjećaja od toga, ne mogu, nikakav novac ne može to da kupi. Jer ja znam da je moja svrha da podelim ovaj svoj dar. Dar, kažem dar, jer imam ja i talenat koji je vezan za interpretaciju muzike, ali dar, to je već povezano sa nebom. Jer ja kada stvaram, ja osjećam direktnu konekciju sa nebom i tu staje vreme. Sve staje, ne postoji ništa, prođe 8 sati sviranja i stvaranja kao sekunde.
A tako i moji koncerti. Sat vremena mi prođe kao da sam svirala 5 minuta. Prije nego kređemo u tvoje predivno i božansko i nebesko i rajsko stvaralaštvo, molim te samo da se zadržimo na jednoj važnoj temi, a to je tvoja inspiracija i, kao što si divno rekla, centar svijeta su bili baba i djed. Šta je ono najposebnije što si dobila i naučila od njih? Mislim da sam dosta na svoju... Deda mi je umro kada sam bila još dete, da kažem. Ali neverovatno je kolika je ta ljubav prema meni bila. Deda je dosta imao problem sa alkoholom i bio je nezgodan. Ali kad sam se ja rodila, on je prestao. I to niko nije mogao da veruje. Koliko je on mene voleo. A baka mi je uvek bila, evo, mislim da sam na nju to povukla, iskrena i neposredna. Umela je da bude ljubomorna kad idem kod druge babe da prespa. Umela je, i, znači, kad je povređena, plakala je. I mislim da sam tu iskrenost i neposrednost, da ne krijem svoje osjećanja, nasledila od nje. I mislim, ja ne je da mislim, nego sam ubeđena da je ona tu, da je ona tu sa mnom, možda čak i ovde, i da me čuva, jer evo, pred par dana sam bila kod nje na grobu, čim sam otišla, naravno, plakala sam, jer mi nedostaje. Sam, mi plačemo za preminulima zato što nam nedostaju, ali oni su tu uvek. I dok sam plakala, posle par minuta došla jedna maca. Mjauče, dođe, ona se meni toliko mazila, kao da je moja maca. Ona je ležala pored mene, nas dve smo, ja ne znam. I posle toga sam osjetila takav mir. Rekao sam, idemo polako, ja idem. Maca je otišla negde tamo, umeđu vremenu sam srela još jednu macu tamo pred izlaz. I došla ista ta maca, ali kao da je totalno druga mačka. Nije bilo toliko privržena, umiljata. Ja sam rekla, eto. Volela bih još jedan trenutak da ispričam, pošto mi je ta baka mnogo značila. I neko ko ovo sluša, da zna da su oni tu. Naročito oni s kojima smo bili jako vezani, oni nam daju znakove. Jednom sam isto bila pre 3 godine kod nje. Spremalo se neko nevreme. Oblaci su bili crni, samo što se nije sručila kiša. Onaj pljusak najgori. Ja sam se bila izgubila, nisam znala gde je ona. Jer nisam bila jako dugo pre toga. Tako sam mi se neka bol bila nakupila. Imala sam potrebu da se isplačem, da odem kod nje. Ja sam tu već lutala, samo što mi suze nisu pale. I gavran na spomeniku stoji. Ja kažem, gde je moja baba? Gde je moja baba? I ja pogledam, a ono, piše Grmuša. Kad sam ja to videla. Ja sam toliko počela plakati. Ja sam sedela tamo na spomeniku, izjecala sam se, isplakala sam se, sve sam ispustila što sam tada imala. I samo u jednom trenutku iz tog tamnog neba parče sunca iznad spomenika meni na lice. To je nešto, evo, uvek se naježim kada o tome pričam. Sad se nisam rasplakala jer nema razloga zašto bih plakala. To je sreća jer ti daju ti znakove da su tu. Tako da nema potrebe da patimo za onima koji su umrli jer su oni uvek tu. I neki čak manje pate. I mnogo su, da kažem, življi i srećniji nego... Da. Nego kada su bili na zemlji. Thank you.
si rekla da si imala puno bola u sebi. Mnogi ljudi prolaze razne i različite iskustva koja nisu baš najprijatnija, najlakša i najsrećnija. Rekla si da si doživjela da ti se pojavila osoba u tvom životu koja ti je pomogla da iscijeliš to, da pošalješ ljubav svima. Možeš li samo reći, evo, možda će zaista značiti nekim ljudima koji prolaze upravo tu bol? Da. Iskustvo koje si imala, konkretno možda jedan primjer i kako si riješila taj bol? Meni je prijateljica spomenula tu osobu. Ja sam rekla da u redu, javila bih se svakako. Međutim, desila se situacija za koju sam mislila da ne treba tako da se desi, kao što mi ljudi umemo često da se naljutimo kad nije nešto po našem planu. Ja sam se toj osobi javila, tom čoveku koji mi je sada i predivan prijatelj. Toliko mi znači i toliko ga volim. Koji kad smo prvi put razgovarali, onda smo se dogovorili da radimo zajedno, on je iscjelitelj. On je meni pomogao da iscijelim svoje detinjstvo. Pomogao mi je sve boli da predam nebu. Pomogao mi je, naučio me je toliko toga. Naučio mi je da mogu da razaznam kada mi ego reaguje. Da kažem, nećeš. Da umem da kažem, stani. Naučio me je da budem strpljivija. Da pustim. Ja ne mogu da verujem da ja njega poznajem 3 mjeseca. Imam osjećaj kao da ga ceo život znam. Naučio mi je da živim u sadašnjem trenutku. Ali čak sam i razmišljala, ja sam do njega došla kad sam bila spremna. Ja sam sebe zavolela u 32. godini života. I način na koji sam se zavolela je tako što sam pogledala sebe kao posmatrač, kao da gledam drugu osobu. I samo su mi krenule slike detinjstva i svega dobrog i manje dobrog što sam preživjela. Samo sam shvatila da ja nekog drugog gledam i da znam sve to. Pa ja bi ga zagrlila i rekla, ej, tu ću biti uvek za tebe. I možda, sigurno da je zbog toga i... Mada nije. Ja sam imala razvijenu empatiju još kao dete, sećam se. Ali drago mi je što mogu u tuđu kožu da se stavim i jako mi je drago kad nekog učinim srećnim. I kroz muziku i kao prijatelj i čak nepoznatima sam dosta puta učinila. Ali nisam ja od onih koji će sad nekome da pomognu da bi se meni nešto vratilo, nego su to stvari koje treba da se rade iz srca, koje se svakako vrate, ali o tome ne treba razmišljati. Treba biti iskren, neposredan i svoj. To zaista, zauvek tako ću da savjetujem. Da li da možemo sada prijeći na ovu finoću kojom se baviš, a to je muzika. Šta je za tebe muzika? Ja čim čujem reč muzika, mene preplavi tolika zahvalnost. Kao kad neko pročita Bog, ja muziku jako povezujem sa Bogom. I kada stvaram, kao što sam rekla, ja toliko konekciju osjećam sa nebom i vreme stane. Ništa ne postoji, samo taj trenutak stvaranja. I dosta puta kada sam stvarala, suze su mi krenule, jer... Kao da sam osjetila, Bože, da li je ovo moje? Da li je ovo moje? Nekako, čak i moji koncerti, nazivi mojih koncerata bili su poput Zagrljaj duše, Ogledalo duše. Tako da, u kratko jednoj rečenici, ja bih rekla, muzika je Zagrljaj duše. Predivno. Predivno. Kakvu ljubav, kako bi ti opisala tu ljubav koju prenosiš kroz svoju anđelsku, božansku, isceljiteljsku, nebesku muziku? Ja ne bih to umela da opišem, iskreno da vam kažem, jer ja volim da slušalac na svoj način doživi to. Jer imala sam
ljude koji mi se zahvaljuju na divnom koncertu. Imala sam ljude koji su rekli, ja nisam nikad mogao da plačem. Ja sam kroz tvoju muziku zaplakala, da se ja našalim, je li toliko grozna moja muzika kad plačeš od muke? Šalim se, ali ja ne volim mnogo da govorim o tome kakva je moja muzika, jer sam, bolja sam na sviranju, na muzičkim rečima, nego, nego na verbalnim rečima. E, eto ga. Da se vidimo. Da li se vidimo, da li se čujemo? I čujemo i vidimo. Ide. A, ide. Izgleda da ide. Prije nego smo počeli snimanje, rekla si da komponuješ i plačeš. Da li je to, zbog čega je to tako? Mene preplavi tolika zahvalnost. Zahvalnost kada iskomponujem nešto što me totalno ponese i kad mi krenu suze, ja samo govorim hvala, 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 hvala i krenem grliti, ljubiti klavijer kao da mi je ljubimac, bukvalno kao da mi je ljubimac. Jer muzika je za mene nešto najlepše što imam u životu. Jer ja mogu deo svoje duše da podelim i sa drugima. I čak neki kažu da nekima je možda moja muzika tužna, nekima nije za svaki dan. Ja mogu i veselu muziku jer sam ja po prirodi blesava, ali ono što ja stavljam na svoj YouTube kanal, ja stavljam ono što se meni lično sviđa i ja uz tu muziku i igram i sređujem kuću i razmišljam i pevam i mene ta muzika pokreće. Kao i naravno mnoge, evo, na primjer, dosta mojih kolega slikara rekli su da ih to inspiriše dok slikaju. Meni je to predivno. Ali opet, naravno, svako ima svoj muzički ukus. Ja se nikada neću, nikada se nisam, niti bih se uvredila. Ne može svakome sve da se dopadne. I ja mislim da čak dosta nečega što posjeduje kvalitet muzički, meni prosto ne leži da slušam. Ali čak što se tiče i drugih muzičara i umetnika, meni je toliko drago kada čujem da je neko svoj, da ne kopira druge, da se ne poradi druge. Ali mi je toliko drago kada vidim da se neko iskreno raduje zbog nekoga. Ne samo u oblastima kojima se bavi, jer uvek tu ima malo sujete, malo ega, meni to nema smisla. Ja sam iz svoje biografije izbacila moje nagrade i priznanja. Meni to nije bitno. Meni to nije bitno jer za mene umetnost nije za takmičenje. Umetnost je tu da se podeli na najlepši mogući način, a ne da se ego neki stvara od male dece i da oni već stiču taj neki takmičarski duh i da se porede večito sa nekim. Ja mislim da se tu gubi ono svoje ja u muzici, u umetnosti generalno. Thank you.
dobro, čak i moje to neko klasično obrazovanje nema veze sa ovim putem kojim sam ja izabrala. Evo, čak sam i zahvalna, kad su se moji razveli, ja sam počela intenzivno i da slikam i da komponujem. Nekako, moje školovanje je teklo dosta brzo. Ja sam sa 12 godina upisala srednju školu. Mislim, to je dete. I ne slažem se sa takvim stvarima, bez obzira koliko neko dete dobro sviralo, dete mora i da se igra, dete mora da ima detinjstvo i da prođe neke stvari. Sa 16 godina akademiju kad sam upisala, nekako sve je bilo dok sam bila u toj porodici koja je bila zajedno. Sve se odlučivalo za mene, nisam ja. E onda ovako kada sam ostala sama sa sobom, hvala vam, sada ću ja da stvaram. Preuzimam ja sada. Tako da, toliko puta sam razmislila, ta porodica što mi je nedostajala, ta porodična toplina, to je sada sve u redu na neki način i oprostila sam i sredila sam te neke odnose, ali ovo što sam htjela reći, sve to bilo sa razlogom. Da je mogao neko da dođe i da mi kaže, evo, sada će ti sve to biti savršena porodica i sve to što ti je u tom trenutku falilo, ali, znaš šta, oduzet ću ti delić toga na koji način doživljavaš muziku, na koji način stvaraš, ja bih rekla, nema šanse, ne dam muziku, ne dam ovo moje, jer to me je spasilo, mene je muzika spasila, ja moram priznati, ne znam, umetnost može mnogo, kreativnost mnogo može da pomogne u teškim trenucima i mene je moja muzika prigledila. Pomenula si koncerte, mnogo koje si besplatno održala i zanimljivo mi je bilo kada si malo čas spomenula da u toku samog koncerta, i ako pripremiš program, ti zapravo komponuješ na licu mjesta. Da. Pita mene juče moja prijateljica koja me zna još, još kako sam se rodila. Porodična prijateljica, kaže, Dado, hoćeš li ti u sredu da komponuješ, da će biti sve spremljene kompozicije ili ćeš na licu mesta? Rekao, pa šta misliš? Kaže, pa naravno, kaže, ali mi nećemo ni znati. Da, ne znam, to je na neki način poklon, poseban poklon tom trenutku, toj publici koja je došla zbog mene tu, a ja sam tu zbog njih, naravno, na neki način poklon tom trenutku. Da, ja sam vrlo neposredna i što se tiče, evo, kako pričam, mene, na primjer, neko ko upozna preko interneta, ja sam ista uživo. E sad,
par prijatelja mi je reklo, kada me vidi za klavirom, kaže, Dalida, ti si toliko ozbiljna. To su kao dve različite osobe. Ja sam ovako u društvu, volim da zasmejavam. Ja mog muža mnogo zasmejavam. Plašim ga po kući. Ja sam ono ostala, to je jedno verovatno dete i to se neće promeniti. I kad budem imala 50 godina i 60, uvijek ću imati tu neku blesavost. To mi je jako drago, što nije da negujem to dete, prosto sam takva. I mislim da to mnogo znači, ne izgubiti to unutrašnje dete. O da. Voleti cveće, prirodu, radovati se drugima. Ceniti iskreno prijateljstvo, iskrene ljude, jer... Bože, kako sam pustila da se stvari događaju, toliko su mi divni ljudi ušli u život. Hvala. Hvala. Da. Citirat ću sada Mozarta. Muzika se ne nalazi u notama, već u tišini između njih. A Dalida, kako je to kod tebe? Kod mene nema tišine. U stvari, meni je, sad sam ozbiljna, meni je konstantno muzika u glavi, ja konstantno nešto komponujem. Ili nešto što sam svirala i snimala, meni se to u glavi, kako da kažem, sleže. Naprimjer, evo, ja sam, kada sam imala promociju svog CD-a u Parizu, sve sam lepo organizovala i sredila i mjesec dana pred koncert ja dobijem upalu tetiva i nisam mogla uopšte da sviram ceo mjesec, ali sam ja konstantno u glavi vežbala. I ovo je čak jako bitno. U sredu išla sam da najavim svoj koncert na televiziji. Oni su me pitali da li možeš odsvirati 2 minuta, pritom išlo je uživo. Ja sam rekla mogu. Bez da sam ja išta probala, rekla sam mogu. Ja sam to odsvirala, bilo je super. Ali ja se sad mislim, u sredu sam najavila kako ću ja u subotu da odsviram koncert od sat vremena. Jer meni ruka uopšte nije bila u dobrom stanju. I koliko ljubav prema nečemu može da ti da snagu da sam ja koncert od sat vremena sa bolesnom i umornom rukom i teškom rukom, to je grozan osjećaj, odsvirala. I kada se koncert, to vrlo je zeznuto kad si ti na sceni i kad sviraš za vreme koncerta, pa ti samo misao se ubaci, eto, sve si sredila, sad ćeš sve zeznuti. Tako to je bilo 2018. godine, kad još nisam počela da radim na sebi. Ja se poklanjam na kraju koncerta, publika tapše. Vidim ja, oni hoće da se vratim, svirala sam 3 puta na bis. Ali ja taj snimak nisam smela da čujem, pa dobro 2 meseca, zato što sam mislila da je bilo grozno. Međutim, kad sam pustila, kažem, pa ovo nije uopšte bilo tako loše. Tako da, mnogo znači kad se baviš nečim što voliš i za šta živiš u mom slučaju. Da, i za šta je čovjek stvoren, ti si... Evo, kad smo već u šumi, meni je želja jednom, to ću da uradim, pošto imam taj prenosni klavir, da odsviram u šumi. Da sviram šumi. Eto, to mi je velika želja i to ću ove godine da uradim kad malo otopli. Nadamo se da će biti prilika da snimimo možda i baš takav veličanstven koncert. Biće mi drago. Jesi htjela nešto još reći? Ne. Kada bi svo svoje znanje o muzici, sve svoje osjećaje i svu svoju ljubav o muzici ujedinila u jednu izreku, kako bi glasila ta izreka?
Onaj ko živi svoju istinu, otvorit će srca mnogih. Onaj ko živi svoju istinu, otvorit će srca mnogih. Na primjer. Wow. Mislim da ovo zaslužuje, što kažu, minut čutnje. Wow. Šta bi za tebe, Dalida, bila duhovnost i na koji način se ti obraćaš Bogu? Molitvom, muzikom, tišinom, osjećajem? Sve od navedenog, ali imala sam trenutke. Ja kada se obraćam Bogu, to mora zaista da bude odavde. Ako nekad nisam možda bila raspoložena, rekla sam kad se malo smiriš, e onda ćeš, jer možeš ti da izgovoriš reči, ali to sve mora da ide odavde. Ali kada stvaram, to je uvek iz dubine, kako je moj prijatelj rekao, iz dubine srčane čakre. Imam jednog predivnog prijatelja koji mi je dolazio na koncerte u Čačku, kad god sam imala. Zove se Stojan Guzin, on je profesor muzičke kulture. On toliko voli moju muziku i njemu, on je meni rekao, meni je tvoja muzika pomogla da opstanem. I on bukvalno svaku moju kompoziciju sa YouTube-a zna na pamet. I meni njegove reči toliko znače, jer znam da su iskrene. I takve ljude treba čuvati. Takvi ljudi mi mnogo znače. Ne zato što hvalim moju muziku, nego zato što imamo, zato što, prosto što je iskrena i svoja duša i što na neki način, evo, možda, on je rekao da je i on čak plakao uz moju muziku, ali zato što mu je lepa. Ne umem ja to opisati jer nisam on, ali hoću reći da ljudi koji su srcem uz vas, da takve ljude treba čuvati. Pomenula si malo čas umjetnost i koliko ona može pomoći čovjeku da se preobrazi, prosvjetli, unaprijedi, oslobodi, zavoli. Kako po tebi umjetnost može promijeniti svijet? Ja mislim da je pre svega na nama. Šta ćemo mi da slušamo, da gledamo, da čitamo, jer i sami znate što se danas na TV-u plasira i mislim da TV treba isključiti i ne koristiti. Treba slediti sebe i mislim da umetnici koji su svoji i koji rade, evo baš ovo što sam rekao, koji rade iz srca, konkretno mislim sve vrste umetnosti, ne samo muzika, da se to oseti i da povežu sebi, da se povezuju sa sebi sličnima i da se nekako taj krug širi i širi. Ovo već nekako i iz sopstvenog iskustva govorim, ali verujem da je tako generalno. Ali opet je i na nama šta mi biramo da upijamo. Ali za mene je umjetnost direktno povezana sa Bogom, jer nema jer. Jer jest prosto. Da, da. Šta je ono za tebe što si spoznala tokom svog muzičkog i umjetničkog života? Nešto što je na tebe zaista posebno uticalo i možda ti čak promijenilo život? Pa iskreno, moram da razmislim. Uh-huh. Šta god ti prvo dođe u smislu, da li je to možda bio prvi koncert, da li je bila prva pjesma, da li prvi susret sa nekim, šta je ono iz te umjetnosti ili... Evo, da. Moj prvi koncert gdje sam svoju muziku izvodila je bio presudan da ja shvatim da treba da nastavim, jer na kraju tog koncerta, to je bilo 2008. godine, tad sam počela. Na kraju tog koncerta publika je ustala
što je za muzičara najveća čast. Međutim, ja sam mislila da su se možda oni spremili da idu, jer ja nisam bila svesna. Moje početne koncerte, nakon koncerta, ja se ničeg nisam sećala. Ja, kao da je ovako prošao jedan moment, baš sam bila izgubljena. To je pravi opis kako sam se ja osjećala. Izgubljena i ničeg se ne sećam. I onda kada slušaš, kada shvatiš, mislim da rad na sebi jako utiče na kreativnost. Jer sam primetila koliko se moja kreativnost proširila, ne samo povećala, nego proširila, dobila je jednu novu dimenziju, kako sam postala i ja, nova ja. Tako da mislim da je jako, jako, jako bitno to prvenstveno, da radimo na sebi, čime god da se bavimo. Evo u ovom konkretnom slučaju o sebi govorim, lično moje neko iskustvo. Kako zračiš, tako privlačiš. Kako zračiš, tako sviraš. Ja ne mogu da dočekam. Ovo je moj prvi koncert sa novom ja. Mm. Sa onom Dalidom koja voli sebe iskreno, koja ne živi u prošlosti, koja je oprostila, koja voli, koja živi za to da voli i da stvara i da podeli. I ovo je početak. Ovo je početak nečeg još lepšeg i značajnijeg i za mene i za ljude s kojima ću da delim svoje stvaralaštvo. Za kraj, ostalo nam još jedno pitanje. Kako je po tebi iz tvog nevjerovatno muzičkog i umjetničkog karaktera i te finoće duše koju sada isijavaš kroz svoju muziku, kakva je tvoja vizija zlatnog doba čovečanstva? Ja mislim da svi mi dolazimo, da se polako svi mi spajamo i ujedinjujemo i da dolazi trenutak velikih promjena, da dolazi trenutak kada nećemo razmišljati da li će umjetnički koncerti biti posvećeni, izložbe i stvari koje možda nemaju danas za mnoge vrednost. Ja prosto znam da dolazi jedna velika promjena i da će ono što treba da se vrednuje, da će da dobije svoje zasluženo mesto u životima mnogih. Kada ono zatvoriš oči pa razmišljaš o tom, o toj promjeni koja treba da dođe, šta ti još srce govori? Ja osjećam da će ljubav da se povećava sve više i više i među ljudima i da će ljubav da pobedi. To je moje onako neki unutrašnji osjećaj. Sad bi mnogi rekli, mnogi, da sam ja previše pozitivna. Ali ja, možda je to i do mene, ali to je nešto u što ja verujem. Da će ljubav da pobedi ovo što nije ljubav. Da, da. Divno, Dalida. Za kraj, evo, kada bi sada imala priliku obratiti se svim gledaocima YouTube kanala Zlatno doba, ujedno i cijelom čovječanstvu, koja bi bila tvoja poruka? Volite, grlite, budite svoji, radujte se i drugima i sebi. Mada ja znam da ljudi koji prate vaš kanal su uglavnom takvi. Prosto živite svoju istinu.
Dalida, hvala od zemlje do neba, od neba do zemlje. Hvala vama preko celog neba. Thank you.